MicroStrategy nastavlja da kupuje Bitcoin. Oni su kupili juče 168 Bitcoina u vrednosti 18,8 miliona dolara i sada imaju više od 640.000 samih Bitcoina, tačnije 640.418. Michael Saylor definitivno jedna od najpoznatijih i najuticajnijih ličnosti u samom kripto svetu na samom zapadu, a samim tim u celom svetu. Vidjet ćemo kako će ovo sve izaći kada MicroStrategy počne da prodaje, da li će to upravo biti najveći katalist za bear market, s obzirom da imaju nenormalne količine Bitcoina. Dakle, zapamtite, imamo 21 milion Bitcoina ukupno, od čega oni imaju samo oni MicroStrategy, dakle 640.000. Zaista ogromne količine Bitcoina. Vidjet ćemo kada oni počnu da prodaju kako će sve to izaći i kažem opet da li će to biti glavni katalist za sam bear market. Nadamo se da ne. On je govorio kako će oni stalno kupovati i tako dalje, međutim naravno potrebno je u neko vreme i ostvariti profit, to jest prodati Bitcoin.